A, ne. Ne, da sto. Pa ne, mene bomba digla, nije ovo je on ubio, nego bomba me raznela, brate. Lik ti bacio bombu pod noge. I čao svima se ovom ki, dobrodošli u novi videoklip na kanalu. Da li si tu sa nama, Nemesis, gde si Nemesis, brate? Krtina. Kao što vi... Brate, Mili, ono, na početku mi isteraš sve ljude sa klipom, brate. Te dok reći live, brate, naviko sam da live streamo. Kao što vidite, već na mom kompu se nalazi neka nova ikonica. Mislim, vama već ovo delo je jako poznato i kao WTF Nokia. Pa zar tebi kanal nije zasnovan na CSGO? Ali ovo nije CSGO, ovo je 1.6 koji sadrži CSGO mod. Tako da sada prvi put ulazimo u ovaj counter da vidimo šta je zapravo tu drugačije u CS 1.6. Jesi li spreman, Nemesis? Ja ulazim sada. Ja sam upalio. Ok, dok Nemesis priča na kojem je jeziku CS 1.6, ja sam to sve katovo, čisto da znate. Evo, kao što vidite, CS 1.6, ali bukvalno piše Counter Strike Global Offensive. I pošto je meni... šta je ovo bilo? Mora da mi crosshair bude mali totalno, jer ne znam zbog čega je u Counter 1.6 toliko veliki crosshair. Stavit ću 2.3 kao što mi je u CSGO. Jedino neću menjati rezoluciju, neka ostane ovakva. Nemesis mi je dao neki server, ali vi generalno možete ući na bilo koji server uz pomoć ovoga. Ne možete igrati samo Fast Cup, zato što nam treba CS 1.6 na Steamu. Neću ići na random server, nego ću ići na konzolu, kucat ću Connect i server koji mi je dao Nemesis, da uđem pa da vidimo šta se radi tamo. Nadam se samo da nema cheatera, mislim ono i u CS 1.6 smo najavili, ovo je Cyber Shark, ovo znam, ovo je igronica, postoji Cyber Shark u centru grada, aj daj reklamu malo na oke i izbacilo me iz kantera. Okej, kanteri su dobili ovo prvo, ja sam se stvorio, o vidi ovo, bukvalno su terori, ja imam Glock, samo što nešto moram da uradim, a to je da option, audio, i sound effect. Kako se zove? Noke. Zato mi koliko mene nervira ovo što ja... Ne znam ni da li imam para za pušku, ne... Aha, imao sam još 1900, ne znam ni koja je mapa ljudi u pitanju. Uglavnom, kao što vidite, Glock je bukva... Aha, Aztec mapa. Lol, nisam znao da ovako... Dođi, treste se e-block. Treste se e-block. Ne možeš s ovim Nemesisom igrati, brate, evo on, fleševi padaju i ovde. Ome sam dao 28 glava i on ne pada. Aj, zađi mi još jednom. Ako je ovo mali sensitivity... Neće da puca ovo. Ali ne čujem ja tebe, Nemesis, ništa. Sad ću barem imati za neku pušku. Ali neću imati za armor. Ja nisam... Imaću za armor. Ovo je Galil. Zapravo vidite da je Galil isti kao u Counter Strike-u. No, u Counter Strike Global Offensive, naravno. Isti je Galil. Moramo vidjeti posle Kalaš kakav je. View model je također isti. Samo mi se ne sviđa crosshair. Nikada mi se nije ni sviđao crosshair u CS 1.6. Ne znam kako namestim neki crosshair koji je mali isto kao i... A daj, brate! Ima ne i tebe ubio, zajedno. Da. Vi Kalaš. Kalaš je bukvalno isti kao u Global Offensive. Ok, ljudi, promenili smo server jer smo hteli da igramo Dust 2-ku da vidimo kakva je i šta se tu radi. Malo je drugačije od klasične Dust 2-ke. Vidimo lika koji ima FAMAS. Bukvalno je ovaj CSGO mod uređen tako da je sve apsolutno kao iz CSGO-a, samo ono mehanika i sama igra je tu. Ono iz CS 1.6. Ja moram audio da smanjim još, ja ne znam šta se dešava ovo. Da li ja imam pare? Ja imam 4100, da li je... Koliko košta MK ovde? Ne piše, 3000, znači tačno. A znaš šta je problem? Ja nemam, ja totalno sam zaboravio da i municija ovde treba da se kupi. Znači to je me toliko nerviralo u CS 1.6 da ja ne mogu da vam objasnim. Ovde ima terora, ovde je pucnjava. Vidimo MK-u, e sada ovde mogu odmah da stavim ovako... Da vidimo gde će da bude napad. Ja sam napao jedno. A ne. Ne, da sto. Pa ne, mene bomba digla. Nije ovo je on ubio, nego bomba me raznela, brate. Lik ti bacio bombu pod noge. Pa ja ne znam kakva je to igra, ali svakako. Gledaj AWP. AWP mi se do sada najviše sviđa. Gledaj. Bukvalno je isti ono. Kakav promjena igrača, brate, kamera samo odleti do njega, brate.
vrati se nazad. Samuel, ti izgleda kao da je u bazi kao lag kad su svi zajedno na jednom mjestu. Da. Ali zapravo FPS ti je preko 100. Ma ne znam koliki mi je FPS. Ne znam koliki mi je, ali mislim da je preko 100. Aj bre, napadnite, šta ste se uplašili. Gle, lik izlazi i koga rešava? Pa Lex ga rešava, ne rešam ga ja. I on uzao pušku od mene. To je to, daj, to brate, imam kalaš. Daj, brate, zablokiru. Pa daj, ajde, napad. Pogodio sam ga. Eno krvi tamo na zidu. Šta je ovo sa smokom, brate, smok zelene boje. Ništa da vidim, zašto sada imam pare, da li imam za neku pušku i dalje nemam... Nemam ni za šta, bukvalno. Ništa. Bo, igraću 5-7. Zašto mi se ne sviđa, što nemam ono da spectatujem? Dođe doktor Papilon i ubije sve AFK igrače, ujedno i mene, brate, koji sam bio tu. Ko je Papilon, jesi to ti? Ne. Ja sam ovaj Jigu, Ligu, Nemetiti. A ne možeš da vidiš, ali možeš na kutija plantati. A i sviđa mi se smog, brate, što baciš smog, a svakako smog ništa ne pomaže, samo ti malo promeni boju, brate, malo ulepša mapu i to je to. A trudi se da gađa glavu, to mi se sviđa. Ova Half-Life muzika, brate, klasik. A ne može, nije mogo da nađe bombu, brate, luk. Jel moguće da ste izgubili rundu i veli ste saj? Pa... Long, brate, više, to je taj čuveni smoke. Ja, ovaj flash, čim vidim, to je Nemesis. Trebali su da naprave da imaju skinovi za CSGO da mogu. Dobro, pao je jedan. A daj, njipede, opet ovaj Papilon, brate, on trči samo i puca lik. Lik se zove, mrzim sebe i sve oko mene. E, taj je u mom stilu. Zato što ja... Ima i radar gore i zove me Džidžović. Džidžović koji edituje, ono, u novembru je počeo snimati video, sada je mart i on i dalje edituje. Ej, Džidžoviću. Ej, jel snimuješ? Snimam video. Ja gledam Half-Life igra, da li ti realno? A ne. Konačno, vidite kako se igra runda. Kako sam izdominirao ovu rundu, brate, ovo je nevjerovatno. Ovo je, ovako se igra. A ti si igrao? Kuana Motka se zove lik. Oni imaju bolja imena nego u CSGO, brate. Zamisli ono, kastuješ i vičeš. Kuana Motka sada napada ka shortu. Jiggy Ligi ga tu sprečava. Jiggy Ligi Nemetiti, ja. Jiggy Ligi Nemetiti. Dvojca. Jesi ubio? Joo, idemo pre! Koji ti je ovo, 20. kill? A ne, drugi. 20. nego sam ja seko iz klipa dosta. Lik je pušao mid. Kako kida? Ja sam jedini mrtav, brat. Pa ja sam tu bio, a? Nije, neko me pušao na mid. Ja ubio ovog ovdje lika. Ovdje možeš se probijat, sve živo. Ne, evo ga ovaj što trči i ubija, pa konačno da ga ubijete. Znaš da je Papilo najlošiji? Kako? Ne zna lik da se kreće. Gleda u pod. Kako je zvuk ubagovan, brate. Koliko je ovdje ekstremniji flash, brate. Kako je radar gore mali, brate, ne mogu da ga vidim, bukvalno. Ja njega pucam direct in the head. No molotov, no pistol. Viš, dole čitam chat, piše kačkavalj pizdo malo. I onda mu kačkavalj odgovara, ma ne. I dalje me nervira crosshair, brate, koji se bukvalno ne vidi. Ajde, čidi ti pogini. Ma da, brate, trče i puce. Ali postani privilegovana jajara. Oj, nismo ni počeli rundu, ovaj već pao, brate, sa rancem dole. Gledaj ga, ovo sam ja prvo smena škole, brate. Što svi nose rančeve, to mi je najveće. Da idem ja sa njima, pratim njih. Dobro. Mislim da mi radi bo... završio rundu, to je to. Ste vidjeli kako se rešava ta prva runda. Ali sad je tek live. Kucaj net, donja, graf odvojeno 3. A ovo je jajare nešto. Ja ne mogu da verujem, brate, pa šta je s ovim serverom, bre?
Ne možeš da kupiš armor ako kupiš municiju, ne razumem. Može, šta ti je bre? Popadali AFK igrači. Kako stoji neki anti-AFK izgleda. Ma jeste, jeste. Pucaj, pucaj me sa svih strana me pucaj! Tako je bre! A on te ubio, ja te trebao. MP3 me ubio. Ne, te, mene ubio TTV. TTV, MP3. MP3 brate, vam, PNG brate, formati me ubijaju od. Znaš koliko ih ima na medu? Ja se pucam sa jednim, on puška, ja piš, gledaj, dođe mi sa banane. Viga Miloš HD, kakav je u CS16? Moguće da su nam instalirali Bitcoin minere. Ne bi se čudio uopšte. Pa ovo je zapravo Miloš HD! Pa sad ste ga nadrljali ovu rundu, veruj mi. Ja me sprdaš, brate. Ne mogu, ne mogu više, stvarno. Disconnectam se, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ako želite, vidite neki sljedeći mod u CS16, obavezno ostavite like, subscribe-ujte ovog debila ovde koji igra sa mnom i koji tryharduje sve živo. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, pozdrav!